kako ste se vi upoznali? To možda sve zanima najviše. Ja. Ajde, kako je to delovalo? Hoćeš, ti hoćeš ja? Hoću. Boga evo je i Neda. Znači, ceo tim ovde nije od kuda. Bez Nede ništa. Znači, da. Da. Jako je čudno naša veza, zato jer se mi... to jest, Instagram je jako čudna stvar, jer ti kad nekog pratiš na Instagramu, imaš osjećaj kao da ga poznaješ već jako dugo. Tačno. I tako uvijek ja kad dođem na neki event, odmah se grliš sa svima, jer ako pratiš nekog, znaš šta je radio jučer, znaš gdje je bio danas, znaš kako je, znaš je li umoran, je li putovao, šta je radio. Tako da, Dušan i ja se na Instagramu smo se pratili baš dugo. Pa baš dugo, sigurno, 2018. Da, 18. Tako da, mi smo se praktički preko Instagrama znali baš dugo. A kad je to kliknulo između vas dvoje? Upravo se, ajde, hoćeš da ja nastavim, ajde. Sve jedno, pa ne. Vi ste tim, vi ćete da ste raspodelite. Fascinantno mi je to i to stalno pričamo, mi se toliko dugo znamo, meni nikad u životu nije palo na... Ja nju nikad u životu nisam pogledao, bio... Na takav način pre. Ja sam i pratio isto, tako, mislim, dobro, ja sam uvijek zgodan, šalim se. Kako zove, ne, ali hoću kažem, znaš, kao, pratio sam i YouTube vide, jednostavno smo se znali i nekako je to bilo leto 2022. Tako, neki kraj maja, početak juna. Imali smo jedno zajedničko putovanje gde smo otišli. Da, i nekako kao smo se tu, da, bukvalno kao svi iz posla. I nekako tu je, ali toliko spontano bilo da ja ne mogu uopšte da kao... I kad kažu, dođe kad se najmanje očekuješ... Apsolutno, dođe kad se najmanje očekuješ. To je tipa toliko točno, jer mene da je neko na početku tog ljetovanja pitao, ja bih rekla ljudi, da ne, da li ste normalni? Znači, na kraju pameti nikom od nas nije bilo i samo smo kliknuli. I kliknuli ste. Ja moram samo da ti kažem, moja drugarica Anđela, astrološkinja, ona je meni 2021. rekla, kaže, tebi će žena da bude osoba iz posla, koju ti jako dugo znaš, ali niste sad u kontaktu, 2021. Kako da, s nama nismo u kontaktu. Ja kažem, pa ne... A zna svakom iz posla kao... Ja kažem, i čekaj, sad to znači koju god devojku da upoznam, ta nije ta, kao jer jednaš ono, jer sam ja toliko mozgao. E, si zaboravio u tom momentu? Apsolutno sam zaboravio. Apsolutno sam zaboravio i to nas je, tipa, ona podsjetila. Bilo i meni je to bilo onako mind-blowing, znaš, kao da se, kako se te neke stvari stvarno namještaju i znaju, tako da... Ema, kako je tebi ovaj, kako si podnela taj prelazak iz Zagreba u Beograd, non-stop si na točkovima? Po vašim Instagramima možemo da vidimo da non-stop putujete, Zagreb, Beograd, non-stop ste na točkovima, non-stop ste u poslu. Kako ti je prijelo to odvajanje iz mirnog Zagreba i onda dođeš ovde u Beograd? Kaotičan i veliki, veći. Prvo, Beograd je puno veći grad od Zagreba, puno više ima događanja, puno više je cijeli zauzet konstantno sa neka događanja, neka zbivanja. Baš imamo neki dan, prošli put kad smo dolazili u Beograd, ulazili smo u grad i kaže Dušan, kako je tebi sad kad uđeš tu? Jesi osjećaš kao da si došla na svoje ili ti je... Ja kažem, pa evo sad mi je već kao da sam došla na svoje. Jel da, znači navikla si se. Da, navikla sam, ja kažem, bolje poznajem beogradske ulice nego zagrebačke. A nije valjda. Je, znaš zašto? Zato jer tu kad sam došla nisam znala ništa i onda sam se toliko trudila i fokusirala da sve zapamtim, da upamtim, da se znam se nalazi gdje je koji dio grada, gdje je koja ulica, gdje se šta nalazi, da se toliko sad dobro već orijentiram. Bolje nego ja znam neki ulici. Apsolutno, znači. Kaže, je, treba da sunjeneš ovde levu, ja kao, ja kažem, kako ti znaš, kao, pa znam, tu si imao snimanje neke, pričao si mi za nešto, ja kažem, Bože, kako pamtiš, tako da stvarno pamti, ja kažem, ne možeš čuk da te prevari, znači, nema zezanja, a kad ti nedostaje Zagreb, šta ti nedostaje u Zagrebu i onda pobegneš na par dana sa Dušanom? Pa, znaš šta, meni najviše kod Zagreba fali ta moja obitelj, jer sam ja navikla da su mi svi jako blizu i ja, cijeli život, meni su svi u Zagrebu. I cijeli život sam bila na 15-20 minuta od svojih, svi smo tu, znaš, uvijek je u nedelju bio ručak, evo iskreno taj dio mi najviše je bio čudan u početku i sad kad mi fali, fali mi taj dio i jedva čekam, uvijek kažem daj da pogodimo vikend kad mi je i tata doma pa da smo tu opet svi zajedno, a imam tu sreću da mi je posao što se tiče društvenih mreža jako fleksibilan, tako da mogu raditi i ovdje, mogu raditi i tamo, tako da taj dio posla stvarno nije ispaštao, da pače, mislim da je još sad bolje jer imam i publiku odavde. Tako da, eto, taj dio možda sa obitelji, ali opet kažem, koliko god je daleko, 4 sata, opet je blizu, jer možemo sjeti u auto. Nedavno ste dobili nagradu, jedno i drugo, na jednoj prestižnoj, na jednom prestižnom, kako da nazovem, festival, šta je to?
Dodala, ceremonija. Pa to je dodala, da, eto, mogu da kažem tako. Na toj ceremoniji, koliko je, ajde ti, mi kažu, koliko je teško zadovoljiti publiku i jednog i drugog podneblja. Koliko je, ajde, znamo svi da je ta inspiracija važna i da non stop ide na viru. Koliko je teško zadovoljiti Pa, znaš šta, ja, meni će iduće godine biti 10 godina kako se bavim ovim poslom i to je baš jako dugo. Ja sad kažem, uopće kad izgovorim to ovako, nezamislivo mi je da sam ja prije 10 godina počela to sve radit. I ja imam jako veliku sreću što su mene ljudi počeli tad pratiti. Mm-hmm. I publika kako sam rasla ja, odrastala, išla kroz srednju školu, pa na faks, pa sad posao, pa selidba, pa sve, su oni išli sa mnom. Mm-hmm. Tako da moja publika, ja rekla, za mene je jako specifična i oni mene stvarno nekako znaju, tako da nije ih toliko, ajmo reći, teško zadovoljiti jer smo dugo u ovom svemu, ajmo reći, zajedno. Tako da to i nikad nisam imala, na primjer, nikakve neugodne iskustva što se tiče nove publike koja je ovdje iz Srbije. Da pače, ja često puta znam staviti, našla sam ovo ovdje, ovo imate kupiti tu. I svi kažu, jao, top, hvala, Dima. Tako da nekako smo... Da. Često na Instagramu objavljujete dijelove iz privatnog života. Da li vam se desi da ste nekad i previše dali? Jer publika non stop čim vas nema, odmah gde ste, nema vas dugo, ne objavljujete i to. Da li vam čini se da dajete malo i previše? Hoćeš ti kažem nešto, ja smatram da šta drugi rade, iskreno, pa mislim, ja ne mogu, ja više, valjda ovo ide s godinama, ali stvarno kao šta drugi rade i šta drugi pišu, šta drugi kače, na koji način, ja mislim da to što mi okačimo zajedničku sliku nije apsolutno ništa, znaš, i nekako stvarno smatram da možda mi je, to je možda za 2024. to je možda za neki cilj, da čak još više dajemo. Da još više dajete. U smislu, ali ne da dajemo, znaš, u kom smislu, da se stvarno vidi taj behind the scenes stvarno ovog ludog života. Znaš, na koji način funkcioniše, šta i kako se radi. I nekako ja čak ovo znam da kažem nekad, ovo tako ja kažem, jo Bože, zaređalo se, imamo 5 zajedničkih fotki sad kod mene na Instagramu, pomislio ljudi da se kao ništa drugo ne radi. Ali izvini, to je moj život. Ja ne mogu da kačim sad sliku sa kraljicom Elizabetom kad ne provodim vreme. Bože me oprosti, žena. Ali razumeš šta hoću da ti kažem. Znači, to je moj život. Ja ću da stalno kačim studio, stalno ću kačiti Emu, Ema mene, Nedu, Pavu. Mislim, to je nekako jednostavno uvek sve što sam radio, što sam kačio, je bilo realno u tom datom trenutku.